dobrodošli u društvo veoma mladih i talentovanih sportistkinja. Ja sam Bojana Šumonja, a u današnjoj emisiji ćemo upoznati neke od najboljih ritmičkih gimnastičarki Srbije. To su Tamara, Andrijana, Sofija, Marija i Jovana. Ja sam Tamara Obradović, imam 15 godina i idem u osnovnu školu Branko Ćopić i treniram ritmičku gimnastiku od svoje 6. godine. Ja se zovem Andrijana Blažić, imam 13 godina, 7. sam razred, idem u osnovnu školu Kreativno Pero, treniram od svoje 5. godine. Zovem se Sofija Berjaktarević, idem u osnovnu školu Laza Kostić, imam 12 godina i ritmičkom gimnastikom se bavim od svoje 6. godine. Ja sam Marija Radojlović, imam 11 godina, treniram od svoje 6. godine, idem u osnovnu školu Milan Đe Milićević u odeljenje 5-6. Treniram i 5,5 godina, sad će 6. Zovem se Jovana Jeftić, imam 11 godina, idem u osnovnu školu Đerđe Krstić, 5. sam razred i bavim se ritmičkom gimnastikom već 5 godina. U protekle 2 godine ove devojčice gotovo da nisu silazile sa pobedničkih postolja na domaćoj sceni. Osvajale su odličja u svim disciplinama ritmičke gimnastike, po rekvizitima, u ekipnim nastupima, apsolutnoj kategoriji. Tamara je prošle godine proglašena za najbolju mladu ritmičarku u izboru Gimnastičkog saveza Srbije. Pre 2 godine bila je član reprezentacije koja je nastupila na Evropskom prvenstvu, a nastupit će i na ovogodišnjem šampionatu Starog kontinenta. Andrijana je u svim starosnim kategorijama bila prvakinja Srbije, a ove godine je vicešampionka u višeboju. Na međunarodnim turnirima osvojila je više od 100 medalja. Na ovogodišnjem državnom prvenstvu u višeboju Sofija je zauzela 2. mesto i takođe je imala uspeha i na međunarodnim takmičenjima. Kadetkinje Marija i Jovana od pionirskih dana vladaju domaćom scenom. Obe su članice mlade reprezentacije Srbije i imaju uspešne nastupe na mnogim međunarodnim turnirima. Počela sam sa njom tako što su me roditelji upisali radi zdravlja. Pa ritmička gimnastika je za mene sport koji mnogo volim i kojem uživam. I ne znam kako bi bez njega. Počela sam tako što je mama videla da sam dosta rastegljiva i elastična i jednostavno sam se posle pronašla nekako u tom sportu. Najinteresantnije su mi bile špage zato što sam to vežbala kući. Dopalo mi se to što je jedan elegantan sport, što je muzikalan i prosto volim što su samo devojčice i možemo da pričamo o raznim temama i... Ne čudi što njihovo interesovanje za ovaj čarobni sport sa rekvizitima ne jenjava, jer on uživa veliku popularnost u celom svetu. Nastao je pre više od pola veka, a u olimpijsku porodicu ušao je 1984. godine na igrama u Los Angelesu. Na njima je tada učestvovala i osvojila 5. mesto Milena Reljin, do sada naša najuspešnija ritmičarka. Ona je danas internacionalni sudija i trener. Od vremena kad sam ja bila aktivna ritmičarka, mnogo se promenila. Ritmika se stvarno intenzivno menja, rekla bih svake 4 godine, upravo shodno pravilniku koji se menja na međunarodnom nivou. Mnogo je važno da devojčice kad uvežbavaju elemente nauče na koji način se radi nešto dobro i ispravno. A to se radi svaki trening. To su ogromni brojevi ponavljanja. Nažalost, mi u uslovima u kojima rade naše devojčice, pa je trening mnogo kraći nego što bi trebalo da bude. One ponavljaju maksimum možda 5-10 puta uspešno da urade neki element koji trener zahteva od njih. U inostranstvu to se radi na dnevnom nivou 50-100 puta uspešno izvedeno. Koreografija zavisi od pravila. Naša pravila se prilično intenzivno menjaju, skoro svake 4 godine, nekada i brže, ali osim toga što ta pravila moraju da poštuju i da uče sudije, izuzetno je važno da treneri znaju taj sudijski pravilnik, jer na osnovu njega se i prave kompozicije i vežbe. Vežbačica mora da ispuni sve te zahteve koji se traže, da dođe do nekog određenog nivoa ocena, svaki taj element nosi određeni broj bodova, ali opet je dozvoljena kreativnost da
postoji više nekih različitih elemenata i skokova i rotacija i ravnoteža, da svaki trener naravno može da pokaže i svoju neku kreativnost na taj način što će najbolje elemente koje ta vežbačica može da izvede, da je stavi u vežbu, koje je ona tog trenutka najbolje savladala. Naš sport je jako važan da se izračuna upravo sve to. Znači, telo u prostoru, rekvizit u prostoru, ugao pod kojim se izbacuje rekvizit, brzina povratka rekvizita, da bi to vreme kojim se ispod rekvizita vežbačica nešto radi, da bi ona stigla da posle toga uhvati rekvizit. Taj put je izuzetno dugačak, izuzetno težak i komplikovan. Neki od ovih predmeta su naše prve igračke u detinjstvu. Međutim, u ritmičkoj gimnastici to su rekviziti sa kojima se mogu izvoditi neverovatne akrobacije. Kako se one postižu i koliko je treninga za to potrebno? Ja mislim da je lopta najgore nekako ide, ne znam. Uvijek imam najmanje ocjene u njoj. Čunjevi su moj omiljeni rekvizit zato što dosta uživam u toj vežbi i jer sam dobila novu vežbu i muzika me nekako ponese, pošto kad imamo lepe muzike uvek nam je lakše da iznesemo to što osjećamo. Moj omiljeni rekvizit su mi, imam dva, obruč i čunjevi. U početku mi je bilo mnogo teško da radim i onda vremenom sam naučila i da vrtim čunjeve i da bacam i da hvatam, tako da sam zavolela što mogu dobro da radim. Najteže je da se sve to sklopi, da sve uradimo kako treba, da se sve vrijeme smemo i da se uklopimo uz muziku. 5 puta nedeljno, po 2 sata, subotom je nekad po 3 ili 4 sata. Rekviziti se razlikuju po težini kojom deca savladavaju tehniku rada sa njima, tako da u principu one, osim toga što naravno uvek prvo počinju bez rekvizita da bi savladali pokrete telom, uglavnom je obruč, nekako rekla bi deci, možda neki od najlakših rekvizita, zatim su tu vijača i lopta. A onda su čunjevi i traka, naravno nadogradnja, to već malo starije kategorije, već kada savladaju, mada oni naravno izuzetno vole jer su to mnogo lepi, interesantni rekviziti, ali izuzetno teški. Pa se onda oni kasnim godinama savladavaju. Da bi se u ovom savršenom spoju sporta i estetike dostigao svetski vrh, neophodno je ne samo mnogo sati treninga, već i posebni uslovi kojih kod nas, nažalost, nema. Međutim, to ne obeshrabruje naše junakinje da vredno rade i na svakom takmičenju pokažu napredak. Posebno pamtim Evropsko prvenstvo iz 2014. Te 2014. na Evropskom prvenstvu sam dobro odvežbala. Nisam se plasirala u finale, ali smo bili zadovoljni vežbom. Predstoji joj ponovo Evropsko prvenstvo. Znači ona je 2014. kao najmlađa u ekipi takmičila na Evropskom prvenstvu i sada se izborila ponovo, tako da nas iščekuje u junu mesecu Evropsko prvenstvo zajedno sa dve drugarice, Nastasijom i Andrijanom, gde ćemo predstavljati Srbiju na Evropskom prvenstvu. Nemam baš neki najdraži, mada ove godine sam osvojila jedan u Sarajevu. Išli smo sa reprezentacijom, bila sam prva, medalje imam oko 200, ja mislim, pehara oko 10-15. Andrijana Blažić je takođe krasa lepe amplitude, jako lep izgled. Odsečna je na terenu, lep izraz lica,
lepi pokreti, tako da to je nešto što je kraj. Takmičenje koje pamtim je bilo u Budimpešti, tad sam bila u reprezentaciji Srbije i dosta mi je bilo lepo što sam bila prva u vežbi vijačom i bilo je dosta jako takmičenje i baš mi je bilo drago. Sofija je naša mlada kadetkinja, odlikuje je mekana kičma i noge, lep izraz lica. Ono što bi trebalo da poradi to je brzina, jer ti elegantni pokreti su trenutno sporiji, ali to će vremenom, ja se nadam, da se ubrza. Sećam se svog prvog takmičenja, to su bile grupne vežbe, još sam bila mala i to je bilo, valjda, bilo je u Srbiji naravno, ali ne sećam za koje je bilo takmičenje. Imam tremu dok izlazim, ali kad stanem na teren, nestane ta trema. Marija je među najboljim mladim takmičarkama. Ove godine ostvarila veoma dobar uspeh, znači osvojila prvo mesto u kategoriji kadetkinja, što je ponovila prošle godine i pre toga je bila prva u pionirskoj kategoriji. Ove godine je ostvarila i mogućnost da predstavlja zemlju u Solunu na takmičenju. Nadamo se najboljim mogućim rezultatom. Najveći uspeh postigla sam prošle godine na državnom prvenstvu, gde sam osvojila prvo mesto u vežbi bez rekvizita, u vežbi obručem, druga sam bila u vežbi vijačom i treća u vežbi loptom, a kad se to sve sabere, bila sam prva. Jovana Jeftić je mlada kadetkinja, da kažem, ove godine je prvi put nastupila u kadetskoj kategoriji, osvojila je treće mesto u državnom prvenstvu. Prošle godine je bio najbolji rezultat njen prvo mesto u pionirskoj kategoriji. Ovih pet devojčica su u vrhu ritmičke gimnastike, znači u kadetskom i juniorskom uzrastu. Treba da rade na sebi jako puno i onda će rezultat biti i tako dobar. Ono što je potrebno danas našim bez sumnje talentovanim devojčicama, to je naravno svaki dan baletski trening koji je osnova našeg sporta. Treba nam mnogo sati sale, naš sport je takav, prosto iziskuje 6 do 8 sati minimum u sali da se bude, da se provede vreme i maltene onako 24 sata, naravno kao i u svakom drugom i sportu i rekla bih poslu i životu kada čovjek nešto hoće da radi maksimalno posvećeno i da bude i uspešan i da bude najbolji, onda je 24 sata u tome. Gimnastika sve, jer sam se ja baš udubila u to i svaki dan treniramo i meni to prija kad odem na trening, sviđa mi se. Volela bih da kao seniorka odem na svetsko prvenstvo. Cilj mi je da, ne znam, da i dalje nastavim ovako kako vežbam, da izađem na neka veća takmičenja i da obiđem neke zemlje tim takmičenjima. Moj cilj jednostavno su olimpijske igre i da dobijem pozivnicu i da odem tamo i da uradim bez greške. Volela bih da jednog dana odem na olimpijadu i da učestvujem u finalu nekih svjetskih kupova. Ja ne sumnjam da je naš trenerski kadar dobar, da imamo i talentovanu decu i da ne gubimo nadu da ćemo možda opet imati nekog kandidata za olimpijske igre, ako ne za 4, a onda eto za 8 godina. Iako je u konkurenciji velikih gimnastičkih nacija teško osvojiti medalju, naše takmičarke i njihovi treneri imaju ciljeve koji ih motivišu za dalji rad. A uz jaku motivaciju i vredan rad pomeraju se i granice uspeha.